Gospodine Simeunoviću, izvolite. Milena je opasan pevač. Bosanac je već ranije pričao o njenoj stručnoj spremi i to. Mada ovde ne znam koliko je to bitno, ali što se tiče ove pesme, ja sam zadovoljan. Iskreno, malo mi je još nešto, mrvica jedna falila. Mislim da nije dovoljno opuštena, ali ovako korektno, sasvim. Hvala lepo. Dobro večer svima. Dobro večer, Milena. Dobro večer vama. Milena, ja te prvi put slušam i vidim. Čujem da si jako muzikalna, a što se tiče ove pesme, mislim da bi sve bilo fenomenalno da ti ovo bilo za ton niže. Jer u tom slučaju bi ti možda mogla punim glasom da izvučeš to gore što treba. Ne razumem. A ovako si pravila kombinacije, ajmo sad za oktavu niže pa gore, ali dobro je to. Hvala lepo. Pozdrav Milena i od mene. Dobro večer i vama. Milena, ti odlično pevaš, ovo je veliki izazov pevati ovako jednu pesmu. Tako da si ti, Boga mi, čini mi se baš onako pravi pevač za te neke izazove pevačke. Ja ništa ne bih dalje komentarisao, sem da ti to dobro radiš. Bravo. Hvala srce, hvala lepo. Gospođo Pekuta, izvolite da čujemo vas. Milena, zdravo. Zdravo. Svakako si uspela da skreneš pažnju na svoju interpretaciju, jako zanimljivo i neobično, malo džez, jel? Da. Verica te malo, nije kritikovala, malo sugestija, možda i sama sad misliš kad uživo pevaš i kad je taj adrenalin prisutan, svakako si mogla za pola bar tona niže da bi izgurala punim glasom, ali ne zameram, ja ti lično ne zameram to što si pevala falsetom. Bravo, bila si sjajna. Hvala lepo. Gospodine Stojkoviću. Pa, za mene nisi bila sjajna. Dobro. Evo zašto. Prvo, ova matrica koju si odabrala je jako lijepo urađena za jedno klubsko pjevanje, što ti se odmah obraćam, trebalo je više dinamike. Znači, nije trebalo odmah napasti i za oči hvatati, odnosno za uši. Drugo, veliki je izazov između punog glasa i falceta, što si pokušavala 3, 4, 5 puta koliko je bilo onih visina. Sad nije to problem, nego taj falcet kad se ode u njega, to treba da miluje uši, a ne da bude pokušaj da bude jači od punog glasa. Znači, to su sve neke tehnički problemi. Inače, rekao sam ti prošli put, još malo na A, E, I, O, U da zaokružiš, da napuniš malo zvučnike tom tvojom finom bojom. I još jedna sitnica. Znaš ti, neću postići to. Hvala ti, odlično si. Hvala vama. Mislim, odlično za da hvala. Nije ovdje. Hvala. Gospodine Mijatoviću, da čujemo vaš komentar. Dobro večer, Milena. Dobro večer vama. Ja prvi put slušam tebe, ali mogu da ti kažem da sam prezadovoljan. Hvala lepo. Imam tu nekih malih sitnih zamerki, ali ono što je suština, ti si zreo pevač, znači zreo za da nađeš mesto pod ovim estradnim nebom, kako ja to kažem. Ima tu malih nekih zamerke, ali oni bitno nešto neće uticati, iako ih kažem i ne kažem. Većina kolega je kazala i slažem se sa njima. Ti si inače fajter, jedan vrlo dobar pevač, jak, možda bi malo dinamike valjalo i u ovoj pesmi. I slažem se sa Draganom Bosancom, malo je nesklad sa matricom, ali je tvoja interpretacija odlična bila. Vrlo dobra energija, dobri trileri, dobar raspon glasa i u donjoj i gornjoj lagi. Sve u svemu odlično. Hvala od srca. Hvala najlepše.